Poranim tako, umijem se i spremim, pa na posao. Nataknem ove čizme na vunene čarape i ljeti i zimi. Vuna je zdrava, kažu, čuva nogu. Prekrstim se i Bogu pomolim, jer mi njegova pomoć treba. Pođem iz ovi moji pusti i bedni sućula, pa opet stanem, okrenem se i pogledam. Ko zna, hoću li i opet vidjeti. Nešto me stegne u prsima, pa velim. I bolje je što živim sam ko pustinjak, bar bi manja žalost bila. Kopanje bunareva. To sam počeo od mene kopati, nismo vode i onda je pridelio se na to i jesmo, bilo straka, ali našao sam 7 metara vode i posle 9 metara završio. I od mene sam počeo sviknu da radi. Malo je bilo straka, plašio sam se, okreće još god da ne pukne obal opet. Posle sam počeo betonirao to 3-4 metra, onda sam posle kopao dalje. Pa najprije sam kopao 3 metra kod Zoran Goviš pijaca, Miloša. A dobro, bratom su 27 najdublji. Motam ovu biciklu, uzdrinu i nizdrinu, jutru, veče, ljeti, zimi, po kiši i snijegu. Drži me neka snaga i neko zdravlje, čuva me, neko veli Bog, a neko kaže i rakija. A nije to. Nije baš svejedno. Nije svejedno, vata je kao neka trema, nije baš dubina, privlače, ako ima nek sve svoje, nije to. Treba slanti iz bunara, striknu na stranu, jer to mora povučati, povučati da skra, to je pravo. Polome se i gotovo. Popio šrku rakicu i pivo, malo osvijeno, 2-3 i onaj posto ništa. Kao nisi u rupači. Šavaju se i kameni i kanta da se otkačim. Sve ću treba dozgo pogledam te malo nasam da ne dokačim. Ovo ti je sprava žica za ispitivanje vode. Pa ako ima neku negu u sebe, kad imaš, da, ona ukrsti. Ako nemaš negu, ne može niko da, ako nije bači lačo svakde ispituje. Ona mora svak da ispituje nakon da vode nema. Sad ima sebi energiju, pa tu privlači, odmakne, pa posle skupi se. To je tu ovde. To je ovde pravci kuće dole, po Šarmanderi. Ovde i tamo. Pa može omar jedno dva metra, tri u glave. Ne može baš tačno da pokaže, jer tu na koracima se greši. Pa ovo još u glave metra, tu je voda. Ništa više tu, nadamo se danas ili sutra. U našim rukama. E, evo je. Evo luko, vodu smo očili. Sada je to. I on ti sad kad ove pomaže, mora pustiti pumpu. Jedan svoj rupace, da spusti pumpa tude. I polaka popa se više do tog vode i vode. E, kad voda bilo čeo uspojila mene, više puno izvuče, ja onda stane. Onda ja sam omar se do 20 cm. Rekao sam metar, onaj metar iz 20. Pa gaso je kad poja tu pusti metalator dole izvlači to. Poja se tamla i ne vidim gore ništa, nema kiselnika. I još će dugušiti da preceknem dole. Tim osjeti, ja uveć ovome buci gore, da dobijem vazbuka. Ja vam posle umijem se, ja ponovno vas iđem dole. Malo oladi vratne žile i to da ima malo, da razbiješ u njih. Opasnost. Od gaso. I tako mi se mota i život. I sve se okreće i vrti. Život visi, da li na koncu, da li na konopcu, stoji u Božijim i tuđim rukama. A šta ću, tako mi zapisano. Pa kopam bez cijevi, kopam i sa cijevima. Sve zavisi do terena. Ako je opasnost, onda puštam cijevi. Da je, ne može nikako. To je neka rizik posao i težak posao. I opasnost je. Moje zdesi buneš dole, to 80 metara pukne na obala gore. E posle pustim sivu, ako je 20 metara bunar, pustim sivu 20. E onda je posle uđem u cijep i podkopava i po nema pasoć, Bog mene. I ospas dole šunek pjesak. Dva buna više nisam zidao. Pa rizično je to, pušti kamen dozgo u raniju ili u kantu, mi je došli rizično. To je sporo, grno je to kad poće pukne obala, moja tu je sa penjače. Da to došlo do penjača ture, pa posle da pomalo dole rašaluje, skida, podbio kamen dole, da ne bi slonilo dole da ubije.
Jeste prizi. I potres dure kao četvrt kad ga legne kamen okolo, da to bukovo. Evo onda je pukla obala. Evo je, ovdje kreze oko na 10-11 metru. Evo ovdje, ja opet silan iz dole. Jeste, nije baš svejedno, treba prstena se pušta, ali opet ide na niže. E, idemo dalje, ajmo. Pojavi se voda kao pištava s gore i on dobije spajaj tu kumulaciju. I čim se odlaži ta kumulacija, on dobije, izleti kao skija kad izleti ispod nogu. I onda je pukne i pravo, se čovjek nisam ako na sredinu moram da bi odmah. Ako u kraju sam stavao, on ne padne pravi mene sam ovaj. Sve zavisno je nutak. Pa kad pojavio se ona mala kao curka, kad je žica, kao curi. Pa kako ti više kopaš, ona još više do toga, pukne mala kao streka. I onda kako dođe pojavio se više, poslije ide ko na česmu, kad je žica. A kad je drinska i rečna, onda normalna sivu strana ulazi. Onda nema šta, kako se ona penje, to stane, više nema. I koliko nadođe reka, toliko penje se u cijema. Čim povuče se drina, povuče se u cijema u bunar voda. A ova sve što je manji doto, što je žica, nejača, više je popre uvis nego ona što je rečna. Pa ona se povuče, ona se skopa u kišoj godini. Ona se povuče, da nađeš vodu u kišoj godini, poslije kad je suša, ona se slegne dole. Povuče se, mislim, dole. E poslije ona to podobi dole, da bi još nađeš tu vodu gdje je bila gore. Sto dublje dole. I onda ostaje voda poslije stadna, onaka najveća suša, julu, augustu. Je. Ulazio sam ta par mjesta kome sam tako radio, kad voda se povuče, ja siđem dole, osvežim normalno, podubim dole. Izvuče, pozmu i taj, poslije pusti grumljen krećak kao klor, kad staviš se dole, kad završi, mislim, to. Poslije on 3-4 puta izvuče se pumpom, da bude, možda pije se. Pa staviš, kad sam čovjek da ja vode, moraš to da se očisti dobro, da se izvlači dugo vremena, jer mora da se to na lizu, da li moraš pije voda, nije služaj zagađena. Pa nalazio sam svašta. Nalazio sam metala, nalazio sam miševa, kostiju neki, žica, guma, sve zavišta je bacalo dole. To je bilo i da si zagušio od mirisa toga, naježi se čovjek. Upali smo mi na kame i gonačno na polu. Radili smo tu sa kompresorom. Prvo sam špicao, ne možeš ni 10 cm ne možeš da uradiš. Onda nema račun, nema nija račun da radi. Gubi vremenski, nema repleta nikako. Onda ljudi pitaju šta ćemo sada. Ja sam poručio more kompresor. Da li smiješ dole bušiš da to razbijaš, ja kajem smije. I završio sam čovjeku taj bunar, probio sam tu stenu 8-9 metara, kroz kamen prošao, on je našao na pol. Pa bunar terat će dokle možemo radno, kremit ćemo napustiti to, pa neke druge poslove, građevinu i eto. To je bolje građevina nego bunar. Bunar je rično. Cijima više ne mogu stati, prekinuti i gotovo. Pa spavam ja to, ne mislim straku. Nego samo mislim da nije puklo oba, ali šta je kako da smijem sutra da siđem dole. To me malo više straki, ali straki u noću ništa kad spavam. Ne samo straki kad dođem kaj bunara tu da vidim da li je sosro, da li nije. Ako sosro Boga mi slučaje, bili si išlo ne bi. Kad popim ovaj otec sam si ja dozgo dole. Nema, gotovo i bunar i gotovo sve. Eto, tu vode nema i mene i gotovo. Pođem kući uveče, pa se radujem ko da me neko čeka u njoj. Izujem kaljave čizme, bacim za vrata, izduvanim jednu, pa legnem i odmah mi pred oči dođe sajla, kofa, zemlja, voda. Zavrti mi se, pa zaspim, a ruke bole ko da nisu moje. Teška i tvrda pusta zemlja. A šta ću, živiti se mora. Neko od ovoga, neko od onoga, a i umrijeti, neko od ovoga, neko od onoga, kako je kome suđeno.